Bez premca Jokić. Jokić, pa 100 mesta prazno, pa Jokić kad nije u formi i onda svi ostali. Pa mislim, to je zaista poezija. Čovek je playmaker koji sve vidi, sve čita, zna da doda, ne da mu ne kasni, nego je malo ispred svog vremena i sa tim pasom i to sve vidi tri koraka unapred, čita odbranu, tako da njega nakupite 10 poena onako, ništa da se ne oznojite. Malo utrčavanje, ostanete sami i eto, samo treba njega da pratite. Sećam se, baš je bila neka situacija sa Bogdanom 2019. Ali i neka utakmica sad Bogdan onako najbolji strelac, svi ga čuvaju, tuku ga. Vidim onako, malo se muče, ja mu kažem, rekao, čoveče, daj Joki loptu i samo malo oko njega zavrti, recimo te gleda, i on stvarno posluša savjet mene kao starijeg saigrača i ovo je mu naravno nacrta pas, dva poena lagana i onda Bogdan uđe u svoj ritam i to i Bogi kao ono